За најефтиније коинци за FIFA Mobile, FIFA 18-19, NBA 2K18-19 и за разне остали игрице посетите сайт 5mmo.com, линк е во опису видеа. Такође во опису свакој клипа имате 5% купон код STEX за куповину. Поздрав свима, добродошли нови клип на каналу, данас радимо нову топ 5 листу и па имамо данас нешто веома занимљиво, као што по са нас у клипа, радимо топ 5 фудбалера који су уклети. Тако да, оно, требало би да буде веома занимљиво, а ви ако желите дали топ 5 ових листи што се тиче фудбала, обзор ставите лайк на овом клипу, оставите субскрайб на канал и пишите неке ваше деје дале у коментарима. И пре него што пређемо у сам клип, обезо ставите лайк да покушамо са 2000 лайкова и иде нормално следеће нова топ 5 листа. И пре него што пређемо још једному клип, радим FIFA 19 giveaway на каналу, на 7000 фоловера дневно прву FIFA 19, имате мој линк доле у опису клипа, тако да ко није бацио фолов, нека то обезно ради и можете баш ви освојите FIFA 19. Месо број 5, Holger Badstuber. Badstuber је важ за једног веома младог и почелно одличног дефанзивца, али као што видите, значи он се наш у овој листи ухти футболера, тако да нешто није пошло по добро, веће пошло по злу. Он је био сам, то јест, он је још као млади играч био, значи, у Байерну, у младим категоријама и у Байерну је био од 2002. Године до 2017. године, 15 година у Байерну. Наравно, 2007. године је дебитово у сеньорској екипи и од 2007. до 2017. године, то је 10 година, одигро је нешто више од 150 утакмица само за Байер. А зашто тако? Па, имао је велике повреде. Толико пехова да је то стварно нешто невероватно и чак је пробио ван терена нешто више од 3 године. Стварно нешто невероватно. Дебитово је чак и за репрезентацију Немачку одиграо пар, то је доста добрих утакмица, нешто преко 30 утакмица Немачку. Али опет, каде је он био повређен, никако није био ту да подигне трофеје које су стварала Немачка. A i sigurno Bayern München, tako da ono, stvarno veliki minus, ako mogu tako nešto da kažem, ali jednostavno baš Stuber nikada nije imao sreću u svojoj karijeri sa povredama i da nije bilo povreda, on bi bio daleko bolji defanzivac igrač, ali jebi ga, nešto je krenulo po zlu, to su povrede i jednostavno nije imao sreću sa njima. Mesto broj 4, Aaron Ramsey i njegova kletva. Kao što verovatno svi znate, a dobro znate da kada uvek Ramsey da neki pogodak, neka poznata ličnost umre. A desilo se da umru apsolutno na isti dan kada on postigne gol, a desilo se da umru u sljedeće 24 sata. To su stvarno neki nevjerovatni rezultati i bukvalno se uvek desi da neka poznata ličnost izgubi svoj život kada Ramsey da pogodak. A žrtve su sljedeće Whitney Houston kada je postigao gol protiv Sunderlanda, Ken Norton bokser, Paul Walker, glumac kada je postigao gol protiv Cardiffa, Ruben Carter, Silverstone Potts, Robin Williams proti kada je postigao gol proti Manchester City i stvarno dosta ostalih poznatih ličnosti, pošto ono stvarno kada uzmete i pogledate samo ovu listu, kada je postigao gol i kada su oni preminuli ili izgubili svoj život, stvarno nešto nevjerovatno. Da li je puka slučajnost ili nešto više, ostavljam da vi to sami procenite. Mesto broj 3, Ryoichi Maeda. Sad se vjerojatno vi pitate neki ko je uopšte to i kako se on našao na ovoj listi. On igra trenutno u Japanskoj ligi i bio je dva put najbolji strilac Japanske lige, tako da on tamo veoma poznat futbaler, ali krasi ga još nešto, a to je njegova kletva, neka kletva slična kao što ima Ramsey. Naime, šta se dešavalo, da od 2007. godine do 2012. godine, to je 5 godina za redom, gde je postigao prvi gol protiv koje ekipe, ta ekipa je odmah ispala iz lige. 5 godina za redom, kada je postigao prvi gol protiv neke ekipe, ta ekipa je odmah ispala. 2013. godine je prekinula jedna ekipa taj niz, ali opet stvarno 5 godina za redom da kada god postignete prvi gol u sezoni protiv neke ekipe, taj ekipa ispadne, stvarno, ako gledamo, creepy stvar. Mesto broj 2, Eusebio i Gutman. Sad verovatno neki od vas znaju o čemu se ovde radi, svima je poznata kletva Benfike i kako je to sve krenulo, neki od vas znaju, neki ne znaju. Benfika je bila stvarno, kažem, dominantna u Evropi, znači pre nekih 40, 50, 60 godina. I posle finala Ligi šampiona protiv Real Madrida, kada je Benfica dobila taj duel sa 5-2, Gutman, trener Benfica, je tražio povišicu i nije dobio. Da bi nakon toga otišao i rekao je, daj Bože, i ono, pomolio se Bogu i rekao, daj Bože da u narednih 100 godina Benfica ne osvoji ni jedan trofej. I na kraju tako se i desilo. Mislim da trofej Ligi šampiona i Ligi Evrope i Benfica stvarno do dan danas nije joj to nikako uspjelo. Izgubili su od Milana dva puta, od Intera, Manchester Uniteda, PSV-a, Anderlechta, Chelsea-a i to je stvarno nešto nevjerovatno. Gubili su titule i trofeje u posljednjim sekundama, znate da je Ban Ivanović postigao onaj gol u finalu Ligi Evrope,
protiv Benfike za titulu, pa je Porto u odlučujućoj utakmici dobio derbi i Benfica je također ispustila titulu. A kakve veze ima tu Eusebio? Pa on se molio kada je Gutman preminio da ova kletva prestane, ali definitivno nije mu uspjelo ono, za rukom, tako da kletva i dalje stoji i Benfica je stvarno ukleta ekipa i dan danas. I mesto broj 1 zauzima u našoj ovdje listi Ledley King. Ledley King se na početku svoje karijere smatrao kao jedan od boljih i potencijalno najboljih stopera na svijetu uz Ria Ferdinanda, znači ovdje u engleskoj ligi, i proveo znači svoj ceo život u Tottenhamu i postao kapitan Tottenhama i sigurno legenda dan danas, ali jednostavno nije imao sreću u svojoj karijeri. Ledley King je od 2006. godine do 2011. godine proveo preko 520 dana u krevetu zbog raznih povreda, najviše ga je mučilo koleno, tako da nikako nije imao sreće. Ponekad je primao znači igrao preko granice bola neke utakme čisto bi ih odigrao, a nije htio da odustane, jednostavno je morao se povući samo 31 godinom, a i dan danas predstavlja Tottenham kao ambasador, a tako da je opet ostao uz klub, ali jednostavno povrede su ga apsolutno uništili, sigurno da nije bilo tih povreda bio bi stvarno mnogo mnogo bolji igrač i danas bi se pričao o njemu mnogo mnogo više, ali eto nažalost te povrede su mu apsolutno uništile karijeru, jednostavno nikada nije imao sreću sa njima. Tako da nije uspio da pokaže ništa više. I da, to je to što se tiče ovog klipa, ovo su bile kažem stvarno neki ukliti futboleri koji nisu imali sreće, stvarno neki su imali neke kletve, Aaron Ramsey, imali smo neki futboleri koji su davali golove pa je ta ekipa ispala kasnije iz lige, stvarno neki nevjerovatni slučajeva, tako da ako želite dalje ovog klipa na kanalu, obavezno stavite like na ovom klipu, subscribe na kanalu, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!